Ahí va. Gehen Sie fort, Minister Raidu. Meine Lust. Eine gute Okay. Dame, aber ich doch. Može, može. Ja nisam. Na, pristaj. Pristajem na sve, samo kažem. Reci šta hoćeš. Znači, ne. Ako hoćete shoreline da vam damo. Da, trčim na lighthouse, da znaš. Normalan I ja. Aj, aj, imaš AKM. Imaš vestu, jel da tu AVS jed? Na sebi. Ja. Ja, ja, ja. Probaj se zaletet, možda ga nađeš. Ti ćemo, u koji ćemo, šta ćemo? Shoreline, evo ja ću biti u lobiju pa me zovite, ne znam na kojem može, serveru može, igra. Može. Ne, ti se probaj zaletit gore za ključ. Aha, skupljam stamen. Da, da, dobro. Hoćemo normalna raid ili da? Pa ja idem sa tetkom i rancem, samo se rastrpu. Nema, nema, nema. Čemo ostati gledati, ovaj, igrati ili... Pa ja ću idem svakako do rezorta sa pištoljem, imam teteca i ranac sam poneo, pa čisto da idem doći pokupiti nešto. Evo i mi smo gotovi, ali dobro, hoćete. Dva juseka sa skalom, a dobro se sjećaš od kad sam tražio juseke tam. Samo juseka ubijam, ništa drugo. A vamo sam molio da riješim task. Da. Daj man, to maš čim igrat. Šta sam teb dao, koja je bila puška AKM? AK-74, ja. Jutar nije ovo. Ali i sad igledao. Koje vrijeme, ljudi? Nismo izašli. Izašli smo pa da izbacimo ove pizdarije i možemo. Ja na sebi odmah stavljam ovaj gear, sam našao. Lagano. Još sekundu samo. Ti je osranje. Onda idemo ovak kao. Dobro. On sam ja spreman. Tup, tup, šobno je. Desno vreme. Kako se ova dva... Kupili mikro. Nemam pojma. Fartman. Gdje na kojem se serveru? EU. Kjepe EU i vaše glupe servere. Ma ništa, samo EU, kakve zove. Mada Raša i te. Samo domaći. Kak ćeš suportat igricu, kak će popraviti igricu kad ćete igrat na ovim turskim serverima, ja? Rađe igram na turskim serverima nego čitarima starima, kaj ti normalan. A svugdje ih ima, kemeš da ih tam nema. Tako, puno nema. Samo ti se to čini. Pa zato što ima više playera. I dobrih playera, a tam su nubovi, to ti je jasno valjda. Ne znam, ako malo... A jebi ga, a dobro vama sad. Rusi su girani do zuba, ali su glupko kurca. Tako je, da, znači Ameri su vam trube za ovakve igrice i tako neke, ono. Ameri trube, Ameri baš dobro igraju. Pa nisu baš nešto. Osim što sam išao... Znači oni samo razvikani ono puno. Ja sam pokušavao Klina naći, ne može, izbacuje me ping na njegovom serveru. A onog sam na Miami tražio. Je li Marshall, ili ti streamuješ na jednom ili na dva računara? Na jednom. Ja moram podhitno da menjam ovako ne može. Što? Ne, prvo mi je mnogo komplikovano ono... Pritiskam dugmiće kao da sam jebeni oktopod, a moram da menjam procesor za Tarkov, imam 6800K, neće to da radi. Kod mene 7700, obično. Pa to,
bolje je to procesor za Tarkov nego ovaj. Ja mislim da je tvoj jači. Jeste jači, 6 korova i ja sam ga digao na 4,2. Ali ti taj možeš da nasviraš na skoro 5. Ja, ali niko mene kaj verzija, on fabrički radi na 4.1 s boostom. Nije dobro, kaj, nije svi... klokabilna, da. Da, nije klokabilna. Luksa, na koji način to nabit? Ma ono matično, ja možeš... A moraš i matično imat klokabilno isto. Mislim, ne moraš, ne moraš, ne moraš, možeš ti ovak i... Ne, i može, možeš i ti isto, ovaj, makar ti zatvore, možeš ga otvoriti isto ga na turpijat, sve se da, ali to nije dobro raditi, no, to mislim. Ako ne znaš, da, ako ne znaš... Ma ne, spališ ćeš si ono, ako digneš malo preveć voltaže ili neke skurit ćeš neke ziher, ono. Ako ne znaš što tam drčit, to se nije zazebavati. Ne bi ga drko, znači da imam separavog svita, opet ga ne bi... Ja sam si ono kad mi je... napajanjem počelo jebat, onda sam si smanjio voltaže malo na procu i na ovo tu i onda je radio Tarkov isto, normalno nije mi izbacivo i odmah sam znao da je ovo isto otišao. To mi je ovaj rekao da smanjim voltažu, da vidim. Ti na prvom mjestu nisi dobro ovaj klokao i on te... Znači uspešan klok je da ti sve radi bez greške. Ma ne dira to ništa. Ali to ne dira, ne. Ništa. Nego da mogu kupuju Elgato, ovo ono... To zaboravim. ...mistrim dekove. Uzmeš sve fino na ovu numečku tipkovnicu, napraviš i scene da prebacuješ i zvukove i sve. Šta ćeš davat džaba 200 eura za taj stream dek? Elgato, ono, da ti muzikice se pušta. Da. Pa ne bi uzimao stream dek, ali... Drugi interfejs, znači... Jel ide... Još... Deda Robi, jel idete? Idemo još. Aha, dobro, samo pitam, ne. Prebi ja imam još ja jednu tastaturu i miš. Ma ništa sve, to ne idem. Ja sam unutra, ne idem, ne mogu. Samo me nešto jebe kad probam da uđem u naš online ili interchange dok... Naš online ili interchange dok streamujem, ili me izbaci iz igrice ili mi sruši komplet stream. Sve mi znači ugasi i OBS i... A to mi nije prije bilo. Ne znam šta je. Ko zna šta se promijenilo, ja da kucam u drvo stvarno nisam imao ono nekih problema. A streamaš CPU ili GPU? CPU. Ma da, ja na GPU streamu. A, ja sam na GPU, ali ne sviđaju mi se boje kakve su. Nije samo to, nek... Ne moš oštrin pikselizovano, bude dosta... Pa, zato ti kažem, nije... Ok, je ovaj procesor podelio loadout, ono... kako se kaže, snagi, ali ovaj, on je meni zakuca na 70-80% kad igram Tarkov i kad streamujem, a ja streamujem u 10-80%.